Velika nam je čast i zadovoljstvo da predstavimo današnju gošću emisije Beograd je dobar dan. To je Slađana Milošević. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, jako mi je drago da sam kod vas. Takođe. Želimo da predstavimo jednu vašu novu knjigu. Praktično to je predstavljanje 3 velika projekta koja su vezana za jedno značajno naučno ime naše, to je Nikola Tesla. Znamo i da se vaši filmovi emituju u muzeju Nikole Tesle i da to nije, vaše interesovanje za Teslu nije baš nešto skorašnjeg datuma. Ali eto, otkrite nam kada je krenula ta vaše interesovanje za Nikolu Teslu, čime vas je on privukao? Da, ja sam na samom početku napisala da je Tesla već i njegov rad i njegov život ugrađen u kod srpskog naroda, tako da ne treba mnogo motivacije, svi smo ljubitelji Tesle i svi podržavamo Teslu. Ja mislim da je to onako nacionalni ponos i nacionalna stvar odavno već. A kako je došlo do konkretne saradnje, zanimljivo je to bilo zaista. Ja sam posle rada u Ministarstvu kulture imala asocijaciju koju sam vodila nekih 8 godina, Ars et Norma, i mi smo se bavili, pored toga što smo se pokušavali da standardizujemo pravila u kulturi i da pomognemo da se donesu novi zakoni, da se organizuje čitava naša scena kulturna, da se država uključi u zaštitu umetnika, da se promene zakoni koji su neophodni. Zaista smo se vrlo dugo, 8 godina, aktivno bavili time. I osim toga, bavili smo se i poboljšanjem kulturnog ambijenta tako što smo priređivali promocije, razne događaje, workshopove, naravno, kao što to inače treba da bude. I u jednom trenutku potpuno sam slučajno susrela u jednom radu na projektu doktora Ljubu Vujovića, predsjednika Tesla Memorial Society iz Njujorka, koji je vrlo razočarano razgovarajući sa mnom u Narodnom pozorištu prilikom tog jednog slučajnog susreta rekao da su ga svi odbili u našoj državi za organizaciju proslave 150 godina od rođenja Nikole Tesle i da me moli da nešto učinim. Naravno, bila sam iznenađena jer moje moći su bile ograničene, tako da nisam mogla toliko mnogo toga da učinim, ali ispostavilo se da se upornost ipak isplati. Tako da sam uspela da animiram naše državne institucije. Došli smo do toga da se osnovao i odbor za proslavu 150 godina od rođenja Nikole Tesle u koji su ušli, pored gospodina Vojislava Koštunice, premijera tadašnje, koji je bio predsjednik odbora, još 30 do 40 najvećih stručnjaka, akademskih i drugih. Tako da je doktora Ljube inicijativa i moja inicijativa ovde ipak rezultirala nečim što je imalo jako dug kasnije sled, jer sve što smo mi predložili i započeli realizuje se dan danas. Znači, od velikog broja izložbi o Nikoli Tesli širom sveta, otkrivanja i pravljenja spomenika, raznih publikacija, naravno proslave koje smo imali za 150 godina od rođenja, zatim velikog broja drugih manifestacija koje su bile vezane za Teslu, koje dan danas imaju svoj život, i pravljenje poštanske marke i kataloga. Znači, zaista smo puno toga podstakli i nekako sam jako srećna što sam uspela potpuno slučajno da pomognem da se Tesla vrati u fokus javnosti. Da, ali možda jedan projekat nedostaje. To je izgradnja Teslinog tornja. Da. To je takođe predviđeno vašim projektom, međutim, gde bi on bio postavljen, ko bi to izveo, da li bi on imao i funkcionalno, da li bi bio i funkcionalan ili samo estetske prirode? Da. Pa reći ću ovako, ova publikacija 3 projekta Tesla govori o prvom projektu o kome smo sad pričali. Drugi projekat je dokumentarni film o Nikoli Tesli i njegovom životu, koji ste pomenuli, koji se emituje već 10 godina u muzeju Nikole Tesle. Mislim da ga je videlo 100.000 ljudi.
bio je širom sveta prikazivan, o čemu se ne zna. Bio je u Strasburu na zasedanju Parlamentarne skupštine Saveta Evrope, prikazivan svim poslanicima Evrope. U muzejima, u Francuskoj, u Miluzu, u Parijskom kulturnom centru. Zaista je država ovaj film prikazivala u diplomatskim misijama širom sveta. Poslednju projekciju je imao u čast William Terboa, to je poslednji živi naslednik Nikole Tesle, i to smo sad imali za 160 godina u Torontu u organizaciji Nenada Stankovića i Tesla magazina. Tako da film i dalje živi i on je vrlo sažeta priča o Teslinom radu i životu u trajanju nekih 20 minuta u knjigu, tako da ja ga preporučujem kao edukativni materijal za uzrast od recimo 15 godina nadalje. I mislim da zaista, ja sam čak ponudila državi da taj disk besplatno distribuira po svim školama i institutima i univerzitetima. Ali evo, sad će morati da se plati, nažalost, jer to nismo uspeli da uradimo. Ali film je preveden i na francuski i na engleski jezik. U knjizi se nalazi scenario koji je na tim jezicima, znači možete i strancima to da ponudite. A poslednji projekat, moj autorski takođe projekat, jer sam ja bila i producent i scenarista ovih drugih ranijih projekata. Poslednji projekat je moja inicijativa, pored mnogih inicijativa. Znamo da se mnogi bore da se Teslin tornj podigne u raznim formama, je podizanje Teslinog tornja u našoj prestonici, u Beogradu. Sad, kako sam ja zamislila, znači kakav je moj koncept? Ja smatram da kada dođe trenutak, s tim što se ja borim da to bude sad, jer ne vidim zašto bi bilo šta čekali. Znate, ljudi ovde stalno odlažu stvari, misle da će se nešto dogoditi zbog čega će nešto drugo biti moguće. Ne, morate i sve snage upreti svu svoju energiju i nešto ostvariti. Evo, ja to činim uporno sa idejom da se izgradi Teslin toranj i Teslin memorijal, gde, u slučaju da se svi složimo, bi se preneli i Teslini ostaci. Sam toranj je jedno multifunkcionalno izdanje, visoko izdanje, više od Beograđanke, koje bi u sebi imalo mnoge sadržaje. Od toga da bi mogao da bude IT centar Balkana, ne samo Balkana nego i šire, gde bi se nalazile predstavništva IT firmi, znači i laboratorije, tu bi se održavale konvencije, susreti svih zainteresovanih iz okoline i šire, jer mi znamo već da postoje internacionalne kompanije koje ovde imaju svoje IT centre, ali nemaju ovakav jedan centar. I mislim da bi za našu državu jedna od oblasti u kojoj možemo da se razvijamo zbog velikog talenta, velikog broja ljudi koji se bave ovom oblašću, mogli da postanemo IT centar Balkana. I to je moja velika želja, a ova zgrada bi tome poslužila. Zgrada ima i zabavne sadržaje. Znači, u holu sam ja zamislila da se napravi reta gde bi ljude odmah susrela sva moć i snaga Tesline genijalnosti. Tu bi se nalazili razne prodavnice, suveniri, zatim hotel iznad toga i iznad toga kompanije i laboratorije. Zamislila sam da budu takođe i prostori za opuštanje, kako su danas moderni u svetu. Recimo, u zgradama imate peščane dine. Kada se umorite od ili obilaska ili rada u vašoj firmi, vi odete na peščanu dinu i odmarate se. Sedite na travi, šetate nekim mostićima, slušate ptice na nekom spratu, 20. 50. i tako dalje, zavisi gde ste. Znači, da bude jedna izuzetno moderna zgrada. Zamislila sam da postoji panoramski liftovi koji bi koristili nešto novo, išli bi u dijagonalnom pravcu. To je moja zamisla, što ne znači da je ona za sada moguća, ali sam shvatila da i drugi naučnici, iako ja nisam naučnik, ja sam samo konceptualni umetnik, razmišljaju u tom pravcu. Znači, moguće je sada kretati liftove i u dijagonalnom pravcu i ne koristiti hidrauliku na onaj način kako je to rađeno ranije, već koristiti obrtno magnetno polje, teslinizam.
Odlično. Samo još da kažem kako još zgrada izgleda dalje. Pošto ima mnogo detalja, naravno, pri vrhu bi bio veliki prostor za Teslin muzej koji pati od nedostatka prostora. Sav arhiv bi mogao da se smesti na 4-5 spratova. Zatim bi bila čitav jedan sprat za displej Teslinih munja, svih onih fascinantnih predstava koje on priređivao na Manhattanu ili Colorado Springsu. Znači, nešto gde bismo mogli da privučemo veliki broj posetioca iz sveta i iznad toga jedan rotirajući panoramski restoran u kome bi se takođe koristili Teslini izumi. Ja sam to sve stavila u film koji može da se pogleda ovde. Tako da to je jedno ultra savremeno izdanje. To bi stvarno bila svetska atrakcija ako bi se realizovalo zaista. Ali da kažemo mi, ovo je kako vi zamišljate taj toranj, ali šta je bila želja Nikole Tesle kada je u Colorado Springsu prvo otkrio, po i njegovom sopstvenom priznanju, najznačajnije otkriće je postojanje stacionarnih talasa. Dakle, zašto su oni toliko značajni i šta je bio njegov cilj sa tom kulom Wardenclyffe? Pa da, možda treba reći ljudima koji ne znaju. Tesla je zamislio bežično prenošenje energije koje, nažalost, nije bilo poželjno i dan danas nije poželjno u korporativnom svetu bilo šta besplatno nuditi. Od lekova, vazduha, vode pa do električne energije i prenosa informacija. Tako da je Wardenclyffe Tower, koji je bio izgrađen na Long Islandu u Americi, trebalo da posluži takvoj svrsi i da se ostvari ono što danas imamo, znači internet, bežični prenos informacija, vojnih informacija, to sve što nabrajate, to je on sastavio u svetskom sistemu, je li tako? To je jedan tekst iz 1900. godine i kada čitamo to mi vidimo današnje doba. Tako je. Zato je on veliki vizionar. Zato je i ovo vrlo aktuelno. I ostaće aktuelno, verovatno još dosta vremena. I ja bih želela da, s obzirom da je potekao iz našeg pula genetskog, da mi shvatimo važnost Tesle, više nego što shvatamo. To nije moda. Ne smemo da poredimo Teslu sa nekim ličnostima, likovima, da se bavimo preprodajom njegovog lika, da ga koristimo samo kao trademark. Moramo da poštujemo zaista smisao njegovog rada i njegovog dela i da ga što više proučavamo. Jer ono što je moj cilj i zašto se zalažem i dalje da se promoviše nauka i umetnost je da čovek jedino saznajući može da poboljšava sebe. Znači, stiče svest o sebi praktično, jer jedno je postići milisekund brži rezultat u trci na 100 metara ili što bolje prebaciti lopticu preko mreže ili trčati za loptom jako brzo. To je sve dobro i lepo je da se čovek takmiči fizički sa samim sobom. Ali ono što čini esenciju našeg postojanja i što nas u stvari spašava na kraju, što čini da čovek ostane na planeti, su dometi uma, dometi nauke, dometi znanja i umetnosti. Tako da je to izuzetno bitno i zato i činim sve ovo. Zato se stavljam u službu odbrane. Evo da kažemo nešto i možda o jednom drugom aspektu njegovog rada, kada se postavlja pitanje zašto to nije zaživelo. Vi ste pomenuli možda jednu od mogućnosti, a to da prosto nije moglo da se naplaćuje i niko nije vidio tu neku korist. Ali sa druge strane, Tesla je pričao i o tome kako je on možda došao prerano i kako to što se nije realizovalo nema veze sa tim materijalnim stvarima, već da prosto civilizacija nije na takvom nivou svesti da bi to koristila na pravi način. Jer i on je u svojim istraživanjima video da ako se koristi, ne znam, hercaža koja ne odgovara ljudima, možda bude pogubna, već je došao do neke od 60 herca koja je optimalna vrednost. Dakle, da li se možda i tu on sam uplašio da ne prepusti neodgovornim ljudima neku stvar koja može da razori planetu? Pa, moguće. Mi znamo da
znamo. Ja sam imala veliki problem kada sam pravila film da pominjem oružje Charged Particle Weapons. Znači, oružje nabijenih zraka, kako se prevodi ovde, koje se navodi kao Teslin izum, koje je izuzetno moćno oružje. I uopšte gomila tih hipotetičnih Teslinih opasnih pronalazaka za koje ne znamo da li su zaista realno bili proizvedeni nisu bili, ali da li je on radio na tome konkretno ili su to samo bile priče. Zaista ne znamo, mnogo toga je spekulativno. I zato se akademik Marinčić Aleksandar protivio tome da o tome govorim u filmu. Tako da sam se ja trudila da sve te metafizičke projekte Tesline smestim u jednu hipotetičnu sferu, ali što se tiče, i zato je nemoguće odgovoriti na to pitanje koje ste postavili, zato što mi zaista ne znamo kako je on o tome sudio. Da li je on znao da je moguće proizvesti to što je želeo, da li je predvideo kakve bi bile mogućnosti zloupotrebe. Postoje čak i teze da je, vidite, o tome sam pričala sa nekim od naših naučnika i oni nisu ni upoznati sa tim. S obzirom da je to jezgro tornja, Wardenclyffe tornja, jako duboko u zemlji bilo, postojala je i teza da je vibracija koja bi se stvorila u tom trenutku kada bi se tornj stavio u upotrebu, da bi ta vibracija učinila nešto sa planetom Zemljom, zbog čega bi došlo do nekih poremećaja. Moguće je da je Tesla razmišljao u tom pravcu, ja to ne mogu, a zaista, ja nisam naučnik i to zaista ne mogu da predvidim, ali ako postoji kao hipoteza, s njegove strane veoma odgovorno što je tako razmišljao. Da, pa govorio je da je sposoban da čitavu planetu stavi u jednu frekvencu gde bi bukvalno... Zvonila kao zvono. Tako je. Na jedan šapat bi ona odreagovala. Ali, dobro, on je ipak u Colorado Springsu uspeo te stvari da učini. On je upalio nekoliko stotina sijalica, je li tako, na velikoj daljini. I spalio hidrocentralu. Jeste. Napravio je malo problema. Da, on je mnogo toga uspeo da realizuje. Pa priča se o zemljotresima, na Manhattanu. Koje je proizvodio opet nekom mašinom. Ali, evo, za sam kraj. Šta vi mislite, odakle je on crpeo u stvari tu svoju inspiraciju? Da li to sve dolazi od njegovih ličnih moći ili možda je ovo trenutak da pročitam jedan njegov citat? On kaže, dar mentalne energije dolazi od Boga, vrhunskog bića, i ako mi koncentrišemo naše misli o toj istini, postajemo skladni s ovom velikom moći. Da, to je istina koju spoznaju veliki izučavaoci i religija, i metafizike, i gnoze, da je zaista sve umreženo, da je u stvari teorija sistema suština i da ne postoji ni jedan delić koji ne funkcioniše u skladu, koji ne pomera onaj drugi delić, čak i kvantna fizika koja je pokazala najviše do koje mere postoji taj paralelni svet. Znači, čitav univerzum je povezan i svaka materija, svaka čestica reaguje sa drugom česticom. Tu gde vi sedite, tog trenutka se događa nešto sa atomima na mestu gde sedite između vašeg tela i te površine. Ta površina se nalazi na nečemu drugom što takođe reaguje na vašu težinu i vaš pokret. To dalje ide kroz zemlju, dalje se to sve širi i čitav univerzum reaguje na jedan vaš glas, na jednu vašu vibraciju. Tako da je sve na planeti i univerzumu uvezano. Slađana, hvala vam najlepše što ste bili gost emisije Beograd, dobar dan, i hvala vam što se bavite tim plemenitim stvarima. Hvala i vama na pozivu. A da vidimo kako će izgledati Vesti u 7.